nećete više u realitiju imati. Niko više. Gdje Miona? Puni kurac, bre! Miona! Glupača i drkanje u mozak! Jebanja mene u mozak! Smišljaš, a gdje Miona? Puni kurac, bre! Gdje Miona? Pun kurac! Aj, izbuži cigaru, šaki. Koju cigaru, bre? Ču odavde da idem, veruj mi. Ma neću da se smirim više, pun mi kurac, bre. Pun kurac! E, što mu sad ne kažeš da puši kurac, da je pička, da je indijanac, što ne kažeš? Navlačenje kao, ja sam pička, ne smijem. Pa evo ti, pitaj govno malo! Pitaj više! Pitaj više! Pitaj za navlačenje, bre! Da bi se diskvalifikovao da je kete govno! To je poenta! A što si mu rekla? To je poenta, bre! Ne znam, verujem, ovako nisam ali intervju što je bilo. Zatvori. Ona ga je dovela! Niko drugi ga nije doveo! Nego ona! Zbog nje je ušao! Zbog nje! Ne zbog mojih prozivki! Jer me opet navlači da ga prozivam! Ona me navlači! Pa pita je! Da bi se diskvalifikovao i hoću! Pa što bi se sad svađali? Sad će vidjeti, zato što je sprat! Ustani, idi, reci mu se terao, kurac! Smir se. Reci mu! Šta je koji kurac ulazio? Reci mu! Ti nekog voliš! Smir se. Jebo ti reality! Da se plasiraš, budeš bitna, a? Posljedna, moj kurac! Neću tamo da idem. Aj, sam da pobolimo. Ko je tamo? Ja, niko, sam ja. Nemoj tamo, ajde se. Sam ja. Samo sjedi. Aj, molim te, tole to. Samo tošišam i čao, bre. Vidjet ćeš kako se izlazi odavde. Ma vidjet će, evo vam reality, bre, sa njima. Evo vam njih dvoje, bre. Dosta više, bre. To je poenta, evo vam, bre. Ja debil nisam više. Meni ovo ne treba. Ja odavde idem večeras, Marko, kunem ti se u pet. Kunem se u pet, žubog! Niko me neće zadržati! Niko! To da znate! Evo vam i ona! Jebite se sisjom! Dosta više! Ja ničija igračka ovde nisam! Jeste uveli ovog? Izvolite! Mi ona i ona, evo vam reality! Više u pičku materinu i ja! Dosta više! Ja ničije kurva nisam ovde! Ja nisam lik za jebanje u mozak! Ja nisam za to! Evo vam, terajte se više! Ja neću s njom da se bakće više! I s ovim, kurac me boli! I za njega i za nju više! Mršu pičku materinu svi! To navlačenje! Navlačenje! Pa navlači me! I šta? Šta je to poenta? E ti voliš nekog, navlačiš ga da se diskvalifikuje. Jel to poenta? Ma kakva poenta? Pa jel to poenta? Jel vam sad jasnija Miona, vaša Miona? Jel vam jasna? Videti me neće niko više, hoće da izađem odavde. Šta nije jasno više? Šta nije jasno? Neću da ostajem sekund, jer mi je jasno sve. Kraj priče. Niko me neće više zadržati, niko! To je budalaština, zašto bi ti išao za njim i pričao? Evo ti, evo Miona, evo vam reality igre. Došli ste do zaključka šta vam više treba. Šta vam treba više? Ja hoću da idem. Hoću da im kažem razgovor. Brat moj, osobno pola glave. No, najjače. Šišo nekde. Mogu da probam. Neko mi frizer dođe sutra me završi. Juri Bojka. Sad si ko Juri Bojka. Sad sam ko...
Ja tako? Juri Dojko. Znaš ko je Lidra? Hoću sad odavde! I to je to! Hoću odavde! Što ti ona to nije jasno? Što ti ona to reka? To je, brate, Marko, jasno je da hoću odavde! Meni ova govna ne trebaju! Ove jeftine igranije mi ne trebaju! Ajde, nisam ja ničija kurva za igranje! Hoću da idem odavde! Ma pusti je, vidiš ne, da te ne probuš ne, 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 ne! Kraj! Hoću odavde! I to je jasno! Neću da ostajem ovde! Više neću! Ajde, neću i kraj! Pa bi sve normalno. Malo. Nema! Kraj! To navlačenje! Kraj! Jasna slika! Kraj! Ma ne, pa misli ti retardiran da radiš. Kraj bre! Kraj! Ti budala, kraj bre! Jeftine igre, izvoli bre! Izvoli bre! Nema para da ostanem ovde! Ma daj me za ma nema, pusti. Marko, nema! Pa pusti ma da joj vidimo pravo. Neću da, vidimo, pustim, idem kući svojoj! Idem da je pripadam! Daj me za ne, ne zajebavam te, krsta mi! A oni ti iščista mi robili. Da, krsta mi! Sačekaj još sutra da viš šta je bilo. Ne čekam bre, ništa bre. Pa ti je bre, pa nisi krenuo. Ne čekam, ne čekam. Druže, samo još gore radite. Ne čekam da ništa. Ispjugaj, ne, hoću da idem odavde. Se, nemoj da razgovaraš sutra. Ne, hoću odavde. Tačka, kraj. Šta nije jasno? Kao zatvaraju mi vrata pa da ne izađem, šta? Pa neću na silu. Da se smiriš. Na si, neću da se smirim, hoću da izađem. A zašto ti zato što hoću da izađem. Zato što mi je sve jasno. Ma gde? Jasno mi je, tačka, kraj. Ajmo pa. Tačka, ajmo, kraj. Pa, neću, bre. Tamo je ona. Neću, bre. Ajmo. Neću. Pun mi kurac tih stvari. A ti se mali ne sme da ti ne jebe mamu. Ajmo do paba. Da ne bude to diskvalifikacija. Bolje da izađem normalno nego da ti glavu neću polomim, peder. Ajmo do paba, tamo. Pederčino smrdljiva. Odvratna. Jebem li ti mamu? Desi. Da dovršim Aleksu i hoću da idemo odavde. Ajde, smijem. Neće niko na silu me drži ovde. Neće niko. Dosta više. Ja da pravim reality show ovde. Na mojoj muci. Neću, bre. Neću, bre. Dosta više. Dosta, dosta. Aj, brate, ponošaš se, brate. Pa pitaj Aleksu, šta? Pa pitaj Aleksu. Šta ta navlačenja? Čekaj, bre. Šta? Molim te. Ta navlačenja mene. Molim te, brate. Čekaj, bre. Dosta ti mi pokaz... Ti želiš da idem? Otići ću, evo ti. Evo, idem. Pa ti misliš da neću? E, ne. Pa je, ne.